Od ponedeljka zaposleni u prosveti stupaju u štrajk. Nastava u većini subotičkih osnovnih i srednjih škola će se odvijati uz poštovanje minimuma procesa rada. Prosvetari će sprovesti različite oblike štrajka po školama sve dok se ne ispune 4 zahteva, od kojih su kod Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Vojvodine u fokusu 2, uvođenje platnih razreda i potpisivanje kolektivnog ugovora. Mi možemo se fokusirati našu aktivnost do sredine decembra i ovaj drugi deo do januara. Naravno, mi već 23. 24. decembra idemo na raspust u Vojvodini i prema tome, znači, sve što mislimo rešiti moramo rešiti u tom vremenu. Upravo zato smo i ocenili da bi štrajk u kontinuitetu, znači koji bi se odvijao dan za danom, verovatno bio ugušen pre toga roka i doneli smo jednu odluku da štrajkujemo u svakoj nedelji po jedan dan, različit dan radi nastave. Pokazali smo neku socijalnu odgovornost da to bude u ponedeljak 17. novembra, u utorak 25. novembra, u sredu, mislim da je 3. decembra, i 11. decembra u četvrtak, i da završimo to sa još jednim protestom u Beogradu, a da u međuvremenu se obratimo Narodnoj skupštini, Odboru za prosvetu i poslaničkim grupama u Narodnoj skupštini Republike Srbije i objasnimo sve ove razloge zbog kojih smatramo da prosveta treba biti u nešto boljem položaju u odnosu druge javne službe, što smo obrazlagali ranije. Zakonom o osnovnom sistema obrazovanja i vaspitanja propisano je da nastavu u školi organizuje direktor. Znači, nama je bilo važno da za naše članove kažemo da će časovi trajati 30 minuta, da je najbolje rešenje zbog bezbednosti učenika, bezbednosti imovine i bezbednosti zaposlenih, najbolje da škole onda taj dan, odnosno te dane organizuju zvono na 30 minuta. Ako bude, a vidim da ima pritisaka da se zvoni na 45 minuta i da se pritome insistira da zaposleni koji su u štrajku ostaju do 45. minute u razredu, smatramo da je to pritisak na štrajkače, odnosno sprečavanje ostvarivanja prava na štrajk, i da ti zaposleni treba da napuste učionicu. Time oni ne ugrožavaju bezbednost učenika, nego je odgovornost na drugoj strani, koja je na vreme upoznata, koja po zakonu u štrajku mora da prihvati odluke sindikata, jer je to jedno ustavnom garantovano pravo, pa čak i ovakav štrajk sa minimumom procesa rada, i da onda u cilju bezbednosti izabere najadekvatnije rešenje. Mi se slažemo da možda u nekim ustanovama u kojima će biti polovičan štrajk se može razmišljati o tome da li da se zvoni ovako ili onako, ali u školi u kojoj štrajkuje od 70 ljudi, 68, potpuno je bespredmetno zvoniti na 45 minuta i dovoditi u pitanje decu u najvećem broju odelenja. Ali u ostalo vidjet ćemo kako će to izgledati u ponedeljak i utorak. Do tog trenutka školska zvona će se u većem broju škola oglašavati na 30 minuta po jedan dan u svakoj nedelji do kraja polugođa. Predstavnici pomenute sindikalne organizacije smatraju da će na ovaj način bolje skrenuti pažnju na postavljene zahteve, a ujedno i sačuvati svoje članove od prevelikog umanjenja zarada.